Ako je verovati filmskim i televizijskim profesionalcima koji su bili članovi strukovnog žirija 29. Sarajevo Film Festivala, njegovo vreme tek dolazi, a uloga Marka u drugoj sezoni serije Mama i tata se igraju rata donela mu je priznanje u kategoriji komedija Zvezda u usponu. Naš gost ovog jutra je mladi i sve iskusniji glumac Aleksej Bjelogrlić. Aleksej, dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro. I sad sam namerno rekao i sve iskusniji, pošto si u jednom intervju rekao mlad sam, još uvijek sam mlad i neiskusan glumac, ali od tada mnogo se uloga naređalo, kad je tako da kažemo, i mnogo uloga je pred tobom. Pa da li se osjećaš malo iskusnije? Pa dobro, sad sam mlad i manje neiskusan glumac. Manje neiskusan, to je ovaj... I zadržao bih se na tome, ne bih sad sigurno sebe nazvao iskusnim. Ne, manje neiskusan je sasvim kako treba. Kakve utiske nosiš iz Sarajeva? Hajde prvo to da te pitam. Mama i tata igraju rata. Sad ne možemo da pobrojimo sve nagrade, ali ona koja je tebi verovatno najbitnija jeste ta Zvezda u usponu. Svakako da je, mislim, meni to važno. Uzeli smo sve nagrade koje smo mogli da uzmemo u toj kategoriji. Mama i tata se igraju rata. Izuzetno sam srećan zbog toga. Mislim da je Kile pre svega to zaslužio svojim radom. Drago mi je da je taj format uopšte prepoznat ne samo kod nas, već u regionu. I meni je i zadovoljstvo što sam uzeo nagradu Srce Sarajeva, jer volim taj grad. I volim što sam otišao tamo i vratio se sa trofejem kući. Već ima policu za nagradu? Pa ima, ima. Da. Uzeo sam prošle godine Steriju, evo sad to, tako da eto, idemo dalje. Šta ti zna na početku karijere, verujem, da znači priznanje diskusnih starijih kolega? Negde potvrda da si na dobrom putu? Pa kako ne, znači svako priznanje, znači svaka pohvala sada na početku. Tako da znam da su tu u tom, tako da kažem, žiriju, to je neki broj, neki 450 ljudi, tako da znam da su tu mnoga velika imena iz regiona i drago mi je da su prepoznali nešto. Kako se uklopiti? Ti se u drugoj sezoni tek priključio ekipi Mama i tata se igraju rata, to je već ekipa koja je uigrana, poznaju se. Kako ne, oni se onako i druže svi privatno, pa je bilo teško malo ući u taj mod, ali šalim se, naravno, oni su divni ljudi i sa Ciletom i sa Milicom Mihajlović je bilo divno raditi. I idemo dalje, snimamo treću sezonu. Treća sezona, uskoro ćemo i to pratiti, ali pre Mama i tata se igraju rata, ono što mi čekamo ovde na Novoj jeste Vreme smrti. Meni se sviđa ime junaka koji tumačiš. Da li je Danilo istorija ili Danilo? Danilo, tako da nismo baš imenjaci. Pa nismo baš. Znam da je tebi to jako važno, tako da nije Danilo, nego Danilo istorija. Kako je bilo raditi? Da li ste stvari završili sa snimanjem? Završili smo nešto. Tu tehnički još malo ostalo što mi treba da uradimo, ali smo završili snimanje. To je bilo, boga mi, divno iskustvo, dugačko, ali jako lepo. Sa Žiletom Ivanom Živkovićem, rediteljem, sam prvi put radio. Poznajem ga dugi niz godina i zaista je bilo uživanje. To je veliko delo, značajno veoma za naš narod i mislim da je jako lepo što će to biti ekranizovano, tako jedan veliki roman. I mnogo mi je drago da posle Vremena zla i Korena sada i ovo dolazi na red. Da li je i fizički bilo naporno? Ja znam, razgovarao sam sa svojim kolegama iz serije ovog celog projekta, da je bilo tu i hladnih dana, a scene se snimale na otvorenom. Pa bilo je, kako ne. Mislim, ja sam krenuo da snimam prošle godine, ako se ne varam, u junu, i u onom šinjelu i onoj uniformi na 40 stepeni. U fazonu sam ja, daj da dođe ta zima. Onda je došla zima. Pazi šta želiš. I pa kao još gori. Tako da bilo je svega, ali je to bilo dobro, zato što dobre okolnosti su bile i dobra prepreka u radnji. Kako ti kao glumac, ne znam, sad si doživeo to vreme? Imali smo Senke nad Balkanom, druga sezona gde je opet drugi neki period. Onda u Jugoslovenskom dramskom pozorištu si Zagreb, Beograd, Via Sarajevo, takođe još jedan drugi period istorije. Da li iskoristiš, na primjer, te uloge da malo i sebe dodatno informišaš, naučiš nešto i o tim ljudima? Pa kako ne, mislim, svakako zato što eto imao sam... Tako se zadesilo da igram neke istorijske ličnosti u pozorištu.
na filmu, ne sad imenom i prezimenom, ali to je 1300 kaplara, tako da mislim to je bilo zaista značajno za nas. To su bili mladi, učeni ljudi koji su došli uglavnom iz inostranstva i krenuli na front. I zaista je bila i čast tumačiti jedno od tih uloga. Ali također si u projektu u kome se mnogo priča. On je više, ja mislim, smešten u 90. godine. Sad ja pričam, nisam u potpunosti upućen. Reč je o seriji sad već inspirisanoj, Džem Ramadanovski. Film. Film i serija. Da, ali film ide prvo na red, mislim. Šta glumiš? Koga glumiš? Pa, također jednu istorijsku ličnost, Dorćola, gospodina Miću Softića. Miću Softića glumiš, pa dobro, da li je onda bar nešto starija koleginica Mina Softić bila tu da ti pomogne? Nije mi trebalo ta vrsta pomoći, poznajem ja gospodina Miću, razgovarali smo i zaista je bilo dobro, bilo je zanimljivo. Ne bih ti bio u koži. Ne, zašto da ne, volim ja što je to tako, pričali smo. I ono, bilo je, pazi šta radiš, i to je to. Ja sam pazio. Ja nisam pazio, ali nema veze, šalim se, bit će to super. Zaista neobičan zadatak. Tumačiš nekoga koga lično poznaješ u, ne znam, 90-ih godina. 80-ih. 80-ih i 90-ih. Početak 90-ih. Nema šuškavaca i ovoga. Nema, sve je epoha, romantično je, nemoj 90-te. Znači, 80-te su bila romantične, 90-te manje. Pa, to je neki moj doživlje. Evo, ti znaš bolje od mene, ti si stariji. Pa nisam baš toliko stariji. Ma jesi, aj sad. Sad, kad smo već kod godina, kako neko rođen 2000, tako ne grešim, doživljava i sve ovo danas, pa eto, u prilici si i da razgovaraš sa starijim kolegama kako je bilo ranije. Kako je biti danas čovek od 23 godine? Baviti se poslom kojim se ti baviš. Pa, baviti se poslom kojim se ja bavim ili uopšte imati 23 godine? Pa, ajde uopšte imati 23 godine. Pa, imati 23 godine, lepo, zar ne? Ali imati 23 godine i hteti nešto, eto, u poslu, ako si me već pitao za posao, je jako teško probiti se. Ja opet mislim da Beograd generalno dosta pruža priliku, zaista da budem iskren, mladim ljudima koji su kreativni, koji žele da stvaraju, koji žele da budu inovativni, i mislim da samo treba biti hrabar i sa 23 godina uvek nikada ne treba slušati autoritet slepo, već treba misliti svojom glavom i ako treba udariti tom glavom u zid 100 puta, 101. će proći i samo treba verovati u ideju i ne treba biti slep i slušati tek tako neke druge ljude da vas truju i da vas kreću sa nekog puta koji ste vi zacrtali. Koliko tvoji vršnjaci razmišljaju na sličan način? Pa sad ja to ne znam. Ja iskreno nisam zadovoljan time. Voleo bih da mnogo više ljudi mojih godina razmišljaju na taj način. Međutim, to je bilo neko prethodno mišljenje. Sada kada se dešavaju ovi protesti na ulicama, vidimo koliko zapravo ima mladih ljudi i studenata i da nije baš tako da mladih ljudi nema na ulici i da nije sad samo bitno ulica i politika kao takva, već samo jednostavno svest da u ovom društvu, u ovoj zemlji treba nešto da se menja. Jer ja mislim da koliko god da je naše društvo zatrovano, a jeste zatrovano mnogo, i da nije tako, opet ja mislim da treba biti na ulici, treba da jednostavno imamo tu potrebu mi kao mladi ljudi da se konstantno i konstantno menjamo na bolje. A ja mislim da i tekako sada treba da se menjamo na bolje. Kad već govoriš o potrebama mladih ljudi, potreba mladih ljudi je i da rade i mladi ljudi sve više uzimaju stvari u svoje ruke, tako si i ti sa grupom, ukoliko ne greši, mladih ljudi, pripremate nešto novo kada je reč o pozorištu. Ako sam ja dobro informisan. Dobro si informisan, drago mi je da me pitaš to, pošto je to sada u pripremi i uskoro će početi realizacija. Ja sam došao pre jedno, pa ima već 3 godine,
možda čak i više na ideju, gledajući film Klimaks Gaspara Noe, da bi to možda moglo da se postavi na nekoj sceni. I kontaktirao sam neke ljude, dramaturškinju Dunju Matić, zatim reditelja Patrika Lazića i zajedno smo se spojili sa Artefakt kućom. I sada je tekst pri kraju i podela je napravljena i uskoro krećemo u probe. Ko je još u podeli? Ne mogu da znamo ili je... Uf, ne znam, sad nisam se konsultovao. Ajde, ostavit ćemo za drugi put. E, pa to, vidiš, ovo sad... Žao mi je, voleo bih jako da kažem, ali ajde, drugi put ćemo. Znači, tekst je uglavnom spreman i kreće se sa radom, što znači neki novembar, decembar. Recimo. Tako je ta dinamika. I onda, da li je novembar, decembar vreme i za tvoj treći intervju u životu na televiziji, pošto je ovo bio drugi, prvi put si gostovao kod Nataše Miljković. Jeste, pa... Da, biram ove tajkunske medije, samo da dolazim. Kako se zove, mogao bih da dođem, zašto da ne, ajde, ovo je drugi, je li tako? Ovo je drugi, da, drugo gostovanje. Mogu bi pre svega da treći bude malo nekim kasnijim satima, ovo ujutru ne znam ni šta pričam, ali ajde, ova tvoja svetla su me malo osvestila. Evo, baš mi se javio Denis Murić, kolega koji je također dobio Srce Sarajeva. Oza u kategoriji drama. Jeste, i kaže, pa gde si ti, kao nemate, nisi se probudio, nije mi verovao da ću da se probudim. Evo, probudio sam se, Denis. Veliki pozdrav za Denisa i njega čekamo, ali imamo mi i kasnije termine, Aleksej. Znači, među nama te čeka onda u decembru. Da, tako da, ali nije treći, zato što mislim, ono, šta sad, da dođem i kao... Moram nešto da uradim, valjda, prvo, zar ne? Ne, pa sačekat ćemo da uradim. Da osvojim nešto, da dobijem, mislim, kao što sam sada, Srce Sarajeva, da napravim neku dobru ulogu, a ne da dođem u goste i da se ispoštuje forma, naravno, ne bi ti to nikad uradio, znam, nego da se ispoštuje forma i onda treće i četvrto pitanje, u stvari da bude zbog čega sam i došao. A šta ti kaže tata na to? Više smo tata ni pomenuli. Pa, znam, zato sam i došao, zato što znam da si ozbiljan. Tako da, eto, zato sam iskreno, ti kažem, izbjegavao. Ništa, čekamo onda da se završi priprema predstave, da odgledamo predstavu pa da dođeš. Naravno, kako da ne, pa da vidite da li valja prvo, da li sam zaslužio da dođem. Hvala ti najlepše, Aleksej, što se probudio, razbudio. Još jednom čestitam na zvezdi usponu kategoriji komedija 29. SFF. Hvala ti, Danilo, puno. Hvala, najlepše, Aleksej Bjelogrlić bio je naš gost.